Ćao, što tekli Team Games, znači vrati isto da raft. Tako je, i u ovoj epizodi istražit ćemo ostrva. Napolju je noć, mi nemamo kretati, tako da idemo u istraživanje. Po mraku. Tako je, I prvo ćemo uđemo u kuću da vidite neke Samo nove prebacimo naše oko, u first person. dječake. To su, znači, mi smo nabavili 2 kokoši, E, to su... čekaj. Evo ga, sad čekajte, to je... Bam! O, ništa. Ovo je Zlatibor, čao Zlatibore, a ovo je Zoki. I sada ćemo da ih razmnožimo. mi ćemo probati da ih razmnožimo. To su, znači, mi ćemo... Zlatibor i Zoki! Opet. Gej kokoške i mali Mića. Nije, Hrvoje. Mali Mića, bolje. Hrvoje. Mali Mića. Hrvoje. Dobro, nek bude Hrvoje Mića. Hrvoje Mića. Zove se Hrvoje, a preziva se Mića. Da, Hrvoje Mića. I koje ćemo prvo ostrvo? Mi ćemo... Čekaj, malo Sada krenuti. noć je, ne vidi se. Aha. Pravo. Može. Da, i krećemo u našu avanturu. Idemo prvo na ostrvo tamo. Pa ćemo ići, ako napravit ćemo krugom. Da. Vidim neki brodić. A? Hoćemo dole? Kakav brod? Jo, brod je potonuo, to je Titanic. Ajde, idemo dole. Ček sam dole. Da li ćemo moći da dišemo? Ništa se ne vidi. Ništa se ne vidi, jebe mi ti, tetku. Čekaj, znam kako ću uspjeti. A da, nećemo moći da dišemo. Moći ću. Nećeš. Inks. To će nam biti potrebno za boje. Dobro je, sada ćemo dišati. Ovo je propad... Moraš ovdje gore da staviš vatru. Disk, to. Sad ćemo slušamo muzikice malo laganice. I feel A cold. šta me briga što je tebi hladno? Dečko, ti si normalno. Leder koža, brate, ekstra. To. Vidiš li još neki čest? Ne vidim ja ništa, ljudi. Ljudi moji, ništa ne vidim. Nema ništa. Nema ništa, dobro, to je bio jedan... Je. Jedan čest. Sada ćemo izađemo iz vodu. U stvari, nećemo izađemo iz vodu. Vidjet ćemo nešto drugo. I, kako si izlazi dode? Ne znam, kroz prolaz. Evo ga. Može. Aha. Idemo gore do našeg... Broda. Naše jahte, kako bi se rekli. I Tek ono je kuća, ona je naša idemo tamo. čika i idemo tamo. Evo ga, još jedan brod tamo. To ljudi, to je to. Naši brodovi ima ih stotke. Ima ih na 100. Prvo ćemo ići u broda, ima šta ima, a onda ćemo ići da potražimo. To je orhideja. Orhideja! To će nam trebati za boju, to ćemo uzeti. Kad se budemo vraćali, ajde, prvo idemo u brod. Aj prvo da obiđemo ostrvo. Ili ćemo Prvo brod, zato što sam ako... Za eksperimente. Da. Pokupi. Što je ovo potonuo, opet isto. Što potonuo. Ali dobro, ima čestova, to je... Još jedan. A znam imamo misiju da nađemo 7 ovih. Ej. Da. Dobro. Night vision, da vidimo po noći. Mraku, Da. to je dobro. Da li imaš nešto... A to će nam trebati poslije, zašto ima jedan brod koji sadrži 4 odelovce, jel? Ovdje se nađe, to je jedan eagle nugget. To, gold nugget. I idemo dalje. Idemo istražimo sada ostrvo da imamo da li ima neki iron da bi napravili... Ček, postići oko baklju da znamo, da bi napravili anvil i naravno bolje oružje. Postići oko baklju da znamo dakle smo došli s koje strane. Da, smo došli da se ne izgubimo. Da pokupimo orhideju. Zato što nam treba za boju. Orhideja. Šta za trnja. Nema ništa. Glupost. Ima, tako je, idemo. Ipak nije glupost. To je iron. Pokupit ćemo samo metal, nećemo kamen. Ne treba nam stolu. Da nam ne iskoči Đuro. Đuro, ako niste gledali prethodne Pa odu pogledaj. Ne možete znati ko je. Đuro. Đuro. Postići oko baklju? Đuro jebač. Eno ga onaj žuti brodić, dobro vidi se žuti brodić odade. I idemo. Znači ako žuti brodić Idemo tamo, na sljedeće. idemo pravo. Na sljedeće ostrovo. Evo ga žuti brodić, imamo orijentaciju. Dobro je. I sada ćemo da probamo da nađemo još jedno ostrovo i da ga istražimo. Mislim da ćemo istražiti 3 ili tako nešto ostrova, ne znam tačno. Ne znam tačan broj. Sve zavisi koliko ima ostrova. Oko naše kuće. Ja volio da nađemo šećernu trsku da bismo mogli napravimo mapu. Da, mapu.
I treba nam redstone za kompas. A, da, i nakon, ja mislim koliko imam, taman, napravit ćemo u ovoj epizodi također vid farmu. A šta je to? Farma, brate, za pšenicu. A da, znao sam ja to, ja sam se tamo namjerno pitao, znam. Ti misli da ja ne znam engleski. Da. I am from Serbia. I like to English. Yeah. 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 Malo je noć, a i osjećamo se hladno. Ladno nam je. Pa Da. šta ako mu je ladno, nek ide, nek se zagrije, dečko. Pa idemo da se zagremo, malo ćemo sačekati, taman dok napravimo vid farm. A da idemo sad kući? Idemo Čiku. Čiku, ode. Ajmo parking. Alo, odjuri, sine. Odjuri kao brza munja. Tamo snimamo stariju čest da ne nas i tamo napravimo vid farmu. Pošto nažalost nemamo krevet. Opa, hrvo je. Joj, gdje si hrvo, Mićo? Ej, jednog ću da koknem. Nemoj kogati, ne Zokija. Hoćemo Zokija ili ćemo Zlatibora? Zokija. Umri. Ode Zoki. Ode Zoki. Ode Zoki. Ćao Zoki. Dobro, Zlatibor je, nećemo dirati Zlatibora. Zlatibor je naš znak. Znaš ti? Ja sad ne znam, čekamo se malo. Kom. Šta je ovo? Egg. Ajmo, novi Zoća. Da vidimo, da li će biti novi... A, Ne, oči, ništa. javalo bit će novi Zoća. Bila je moša, jedna velika moša. Mislim imam ovdje jedan čest, imam. Čest mogu da postavimo ovdje i tu ćemo stavljati stvari koje smo našli. Na primjer, ovako. I ostavi tu ovaj iron, ne treba. Iron ćemo sad ispeći. Dobro, ne mora sad, kad se budemo vratili kući. A nekako ovako, pa sad smo kući. A bre, dobro, to, tako se i misli. Da, Na to da, sam. na to sam mislio, znam što sam mislio. Na, tako. Na tako nešto mislio. Postavimo ako ove stvari ovdje. I krećemo naravno Dalje. na druga ostrova. Aj bešte tamo, pičku materinu. Bežim te, Zatim jebo. doći malo na planinu. Ali mi ne damo. Ha. Detaljčić. I idemo. Da, sve samo, Sljedeći ja mislim da ostrov. imamo... Ajmo, potrči malo, skoči. Skoči. Skoči, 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 da ti vidim čak Norise oči. Hoćeš da mi vidiš oči? Evo ti. Moje oči. Gdje su čak Norise? Evo ih oči. Čak Norise. Evo ih moje oči. Dobro, lepe su ti oči. Hvala ti. Kada E, skočiš- dan, eno gostu. Ene. Šta je ono, ja to vidim neki brod. Brod. Oh my god, još jedan brod ljudi, pa ovo je stvarno onako baš onako strava. Ja da ga pustim ide kad ostro, gledaj se do. Ja ću ti skočiti ka brodu, on će tići ka ostro i razbit će se. Svi su brodovi nešto potonuli s malo 15 Titanika ovdje, tako da. I leti na gore bebi, jel? Opa. Razbio se. Kuda se ulazi u mašinu? Aha, čak ima ovdje gore nešto. Još jedan. I feel thirsty, pa pod vodom si pi vode, jebote otac. Osjeća se željno. Moramo ući brzo, znači moramo površiti. Površina mora. Ajmo bliže. Evo, ajmo, odmah do vode. Gdje je to, gdje je ulaz? Šta je to? Aha, one dve pećnice, jo. Koje pećnice, možda mi ostanemo živi, dečko. Ostat ćemo još sam da pokupiti nove stvari. Ostar košiš, aj. Treba nađemo čestove tu. Nema ništa, imamo naš... Možda ima čestova, nismo ušli još u brod. Razumiješ? A čekaj, probam dođem s sve strane. Aha, evo. Evo nešto sporo kopam. Vidio sam prvo čest. A bi morao na površinu opet. Joj bože. Ne moram da pošlim. Gdje je čest da sam? Evo ga. 3. Ne znam šta smo našli u... Ljudi. Morali smo opet na
opet smo ušli u unutrašnjost. I skidam se slica sad. O! Umrijeće. Gle, ne može da leti. Potona. Ne, znamo da smo stvari. A, u ljudi umrli su. Od hipotermije, brate. Sve to? A bilo nam hladno. E. Nisam znao da od toga može se sumrati. I... Mi opet idemo po stvari u brod. To smo izgubili one stvari. Idemo u brod tuge. Tuge žulosti. Ja bože da se nisu izgubile te stvari. Neću, samo ko bi ovaj brže plivao. Kad bi bilo tako da može brže da se to. Mnogo brže. Ovi brodovi su nešto potonuli, ne znam nešto nisu na površini, brodovi ne znam što, ali dobro. Kad bi bilo na površini sve bilo lepo, ne bi se ovako davili. Da, ne bi se davili i to bi bilo onako super. Da. I Idemo polako. evo, sad ćemo stići za 150 svjetlosti godina. Stižemo polakice na tananice. Evo ga. Jer, ljudi, uspjeli smo. Sada moramo pronaći stvari. Moramo što pre pobjeći od onda. Upadaj. Ovdje smo umrli. To. To je to, idemo. Gdje su ostale stvari? Je to često pored? Oko A, tu. Ne mi disko onog. Šta ti je? Neke stvari su nestale. Joj. Ti, dakle smo mi ušli. Probat ćemo. Evo, neko. To. I šta nam još fali? Ništa. Fali nam onaj redstone. Na 3, da. Našao sam Da, redstone. dobro je. Ja mislim da je to. Dobro, to je i mač one nam fale. To! Gold, Yeah. lepo. Nice, very nice. Ovaj sam pokupio. To nema ništa, mogli bismo da izađemo, a? Da opet ne bi umrli od hipon... Ne, izgubili smo mač i To je onako nebitno. to ćemo napraviti, ali bitno da smo našli ovaj disk i ovaj redstone. Da. I... O ne! Eno ga još jedan brod tamo, vidim im antenu. Ali ona površini, daj Bože. Ja mislite... Aaaa! Što je bilo? Onaj retar. Joj! Onaj kurac! Ne! Biši mu. Dobro, Moram se ostati, kako ja vidim, hipotermija će nas sve biti. Ali imam baklju. Da, trebalo da se okupamo. Idemo onaj brod ću staviti. Da, to. Ako je dobre na... To, to je to. Sad ću brod dok se ne oporavim. I kada stane kiša, evo ga još jedan. Kada Tam pokrim hrana. kući ćemo baciti, da imam da ćemo dobiti još nekog zlatija. A poslije ćemo vidjeti da li ima tu aeronja ljudi. Hoćemo istražiti Nema. ostrvo. Da. Ovo je saksijica. Žuti cvjetić. Ja bi... Odlično. Čest. Gold tako nugget. je. Sjajno, nice. Book Buk. Ne znam. i nether wart. Dobro, to Lepo. nije loše. Nije loše, Nije uopšte loše. nije loše uopšte za sada. Nije loše za sada. I ćemo da vidimo Evo, ako ode... Music disk. kako je još jedan disk. Ali smo imali tamo dole neki disk. Ne znam. Ja mislim... Imali smo neki disk. A ne, taj disk, imat ćemo 6, pošto nismo uspjeli da ga nađemo. Dobro, nije važno. Dobro, pjesnica i te neke druge stvari. Da bi stavimo odmah ovdje u brod da ispečemo piletinu. Tamo da... Sad neko, bit ćemo ovdje. A? Pa podigni se tu. Tako. S tim baklje da ga ogrejem, postavim jednu pečnicu. I sad
Sad ćemo napraviti piletine gdje imamo da malo žderemo. Mnogo glava. Ali ova kiša je mnogo. Mnogo je smoriva ljudi. I nas je zaustavila našu postavu. Ali, Nećemo odustati tako lako. tako, ima sve da ispraznimo. Sve Volio vode bi, prokišava ljudi. a to od onog krova. Krove kako se šupaju. Te pokupim vodić, vraćam da se vrati. Ne znam da li idem da istražujem, brate, ali lako ćemo se vratiti, postoji će ovdje dole bakle ako bude bilo. O, Što to će stoji? pokupim se tu. Ja mislim da bi bilo pametno da tu postavimo chest jedan i da tu stavimo stvari pa ako umremo da samo budemo. Pokupimo. Ja sam napričao da i pokupio sam se on. I sad i ako budemo, ovo su uvijek svjetilište, ako sve bude ovako, poneć samo piksesom ako nađem nešto pametno. Sad ću ostati ovako ovdje. Idemo ljudi, budemo hrabri, yeah. Znaš što, ako ova kiša nam je uništila epizodu? Da, nadamo se da ćemo naći još Irona. Ja, dobro ostavili smo orhideje. To je neki cvjetić. Evo ga, to je to, Iron. Jedan. To smo. Probat ćemo da radimo ono što je Irona. Je moguće, odlično, evo još Irona. I našli smo još Irona, to je metala. I opa, evo ga još. I mi to volimo, yeah. I jedno da još ima ostalo još jedan brod. To ćemo da stane kiša odmah, koje ćemo naći. Mislim da je to naša ostrova. Ne bi baš... Ja mislim da jest, ali provjerit ćemo. Da, ali treba staviti ovdje svaki slučaj neku baklju da znamo da smo bili. Ne, nije, to je naš ostrov. Viš što taj brod je smo umrli. Viš, jedan na naš ostrov ima onoliko drveta. Moguće. Ja mislim da to je naša. Ali ipak ćemo provjeriti kad stane ova kiša. Ušto kiša bi taj... Našli smo 6 metala. Naš čak Norris je mokar. Kući ćemo ono. Ne može. Nemo još mesti šta da između. Čak Norris izdrži legendu. Postavimo oko tepih. Sad po nečega kuću napravim. Napravimo neki tepih. Ne razmišljaj sad ono da se vratim kući. Ne bi ja to. A probam. Ne bi ja to bilo. Samo da ne udarim njega. Moći stići ćemo. Idemo, ja mislim budemo na drugu ostrovu. Ja sam ovaj isto. Ajde, krenemo po Pa kiši. to je ono naše ostrovo, ali gdje smo ga vidjeli? Nije tu. Nije to. Još nazad. Da, tamo. Evo ga odavde. Da, tako. Idemo tamo ili... A ovdje sam isto vidio jedno ostrovo tamo. A idem... Ovama. Može, ajde. Neka je, dobro, to znači. Idemo. Pićemo. I feel quite cold, osjeća se malo hladno. Znam ja ovako da se osjeća. Ja bakle da sam pokupio, naravno da nisam. To nije naš ostrovo. Ne znam, vidjet ćemo. Ali će nam svakako dobro doći da ga istražimo. I da nađemo još metala ili nečega drugog. Koji ima. Nije ovo naš ostrovo. Jeste. Jeste, ovo je naš. Nažalost. Dobro je. U stvari nije nažalost, idem da se ugrijem, idem da sve moje stvari i da uzmem nešto da jedem. Nešto hasamo. Idemo šta nam rade naši. Idemo da hasamo. Šta nam radi Vatribor, šta nam radi Mića Fribolje. Ako. Ovdje, sad samo da ostavim. I ostavit ćemo tu sve treba. Ovom, tu ideš ti tu i... Tri, četiri... Imamo 4 diska, a to je veoma dobro.
Da, imamo metal. Dobro je, 3 metala. I još... Prvo što ću napraviti jeste šest. kof. Tako je, dobili smo dostignuće, Dobili smo makaze. Ne, ipak je to... A gledaj se foru, što ste doradili. A gle sam fore, Smo to vrata. Sam zatvori vrata zbog Zlatibora. Zlatibore! Udario si Zlatibora! Pobeđi! Ne! Zašto počeo za me... Čekruo je samo ostao, Zlatibor je otišao. Vratit ćemo sad iz Zlatibora. Zlatibore! Gdje si Zlatibore? Evo Evo ga. ga Zlatibor, ulaz u kuću. Zlatibore, neće s tom da se vijam, brate. Ulazi odmah. Odmah ulazi. Odmah. Nema stana trte mrte. A gdje je Miće Hrvat? Mićo, stres. Stresirao se čovjek kada je otišao. Kada je otišao Zlatibor. Ovo ne možemo da idemo da ostavimo našu ideju. Da, ne bi. Ne. Dosta moje hladno, dosta. Što je dosta imamo da... Ma ostavi sve ko da je važan red. Stvarno. I osjećamo ga više toplo kući. I 6 irona i... To je to od nas u ovoj epizodi, sljedeće epizode ćemo sigurno Istražiti više ostrva kada bude dan. napravit ćemo još neki challenge i ajde vidimo se ljudi, čao!